Okay, da, imali smo malih problema, tako da da, idemo u sljedeći game sa mojim novim Mr. P-em. Ajde, ko? A mislim, dobili smo novog brawlera. Šta mi više treba, čovječe, nije da sam očekivao Legia, ali... Pomislio sam prvo Spike, ali sam se smisla, pa ne znam. Sa Mr. P-em, ali da, to je zato što ga mislim, najde kao nije da ga baš pripravljati. Šta je to ovdje? Mislim da sam probao Mr. P-a. Oh my god, imamo Meg. Ali, to će biti Mr. P-a. Ne umro sam. Oh my god, ne umro sam. Zeko, moraš ovo da preživiš. Bili smo tako blizu. Ok, da pre kraj epizoda odigrat ćemo još jedan game, tako da dokažemo da smo cool Brawl Stars igrači. Mojte... Pojnci za Mr. P-a, evo to mi sada treba, ali naravno da mi neće dati. Ok, ajde Zeko, idemo za video. Sad, idemo na ovu rundu. Ona bila... Ajde, jedan win, brate, za kraj. Ovo je već krenulo vaše sveće. Izvrlo što je ovo. Ama, da. Ajde, odigrat ćemo još jedan zato što se ova baš brzo završila, pa... Ajde još jedan. E, ovo će biti ta runda pitanja života ili smrti. Da li ćemo doći u top 2? Ili čak u top 1, ili ti ćao!